Slušali ste Nadu Topčagić i numeru Lavica, a sa nama je u studiju naša nova gošća, kao što smo rekli, Katarina i ja, promocija u Grand magazinu njene nove pesme i njenog novog spota. I ovo je prva pesma koju sam ja sanjala. Celu noć sam sanjala, a gde si ti to pošao? Dijana Jerić. Ćao, devojke. Dobro ti nama došla. Dobro došla. Hvala što ste me zvala. Neću kažem bolje vas našla, onda dođe neki čikic tamo iza ekrana i izbaci me napolje, što nisam rekao bolje te našla. Šalim se. Nema ovdje izbacivača, nego da se sikeš. Prvo moram da primetim i da kažem da mi je jako žao, zato što te nema. Malo te je na TV ekranima, a mnogo te ljudi žele. Da li je to do tebe ili je do neke više sile? Pa jeste. Nisam znala da me toliko žele. Jeste, žele, te šalju poruke. Tebe i Sandru Rešić. Zove te Evropa, zove ceo svet, a ti ništa. Pa da, nešto, malo sam se ulenjila što se tiče emisija, jer sad baš kažem vama, nekako ovdje mi je opuštena varijanta kao da smo došli na kafu da popijemo, onako da se opustimo uz neki razgovor, ove se ostale emisije zahtevaju i stiliste, i šminku, i frizuru, i sve, onda kao malo sam se ulenjila, ali dobro, sad imam razlog više da se pojavljam, što sam izbacila novu pesmu, ali pre ono kada je Rikošet prošao i to prosto nisam htjela da iskačem iz frižidera, kao vidite, stalno sam svuda. Ali dobro, sad je stvarno pravi trenutak. Izašla je nova pesma. Prošlo je više od godinu dana od Rikošeta. Boga mi, godinu i dva meseca. I dva meseca. Znam da je bilo tu malo i stresa i svega, ali sada kada je pesma tu, Jovana je Sanja. Verovatno još i mnogi Sanje i slušaju. To pokazuju komentari koji su stvarno fenomenalni. Kako si zadovoljna i kakvi komentari tebi pristižu? Od kolega, od prijatelja? Pa stvarno, ja sam inače imala užasan stres pre nego što je pesma izašla i tu noć pre nego što je bila objavljena, nisam mogla spavati, bukvalno, baš mi je onako bilo teško, zato što Rikošet je toliko lepo prošao i toliko su ljudi prihvatili tu pesmu i ono što mi je najvažnije, i dan danas je slušaju. I nije im dosadila ono posle tri meseca. Znate kako su danas neke pesme, prosto tri meseca bude hit, bum, svuda i samo nestane. A Rikošet se i dalje sluša i zato sam imala stres da li će ovo biti tako dobro kao što je Rikošet ili bar približno. Jer toliko sam puta čula pesmu dok sam je pevala i kada smo radili spot i onda više izgubiš osjećaj. I svi moji prijatelji su bili u fazonu, sviđa nam se, super je pesma, nemoj da se stresiraš, ali opet nikad ne znaš kako će publika da odreaguje. Tako da super su komentari, stvarno. Dosta je bilo komentara da liči na Rikošet. Međutim, ja kada sam odabrala Puklo propalo, nekako sam videla tu pesmu kao nastavak tog nekog mog stila koji želim da izgradim. Tako da nije kopija, jednostavno to je taj neki fazon koji ja želim da izbacim kao neki moj pečat. Ali činjenica je da jeste kao nastavak Rikošeta, malo i spot i sve. Dobro, i ti si povezala na početku. Jeste. I to si namerno, naravno, uradila. Naravno, da. Za slučaj da neko nije znao da sam to ja, nekako smo hteli ljudima da stavimo do znanja da sam to ja i da se negde pokaže da jeste zapravo nastavak Rikošeta. Jeste nastavak, ali drugačija si od ostalih. Što se me tiče, vidim te stvarno onako totalno na drugoj strani, u najpozitivnijem mogućem smislu. Kad si spomenula spot, spot je fenomenalan. Hvala. Priča je baš onako filmska priča. Mogu da kažem, ko je radio spot, čija je ideja, ti si se snašla, to si u stvari glumica, bila prava u spotu, pored toga što i pevaš vesel. Pa da, kad smo posle Rikošeta provalili da mogu i da glumim. Shvatiš da si znaš da i glumim. Kad smo shvatili da mogu da glumim, da. Onda smo rešili da i naredni spot bude u tom nekom stilu. Ovog puta je kao i prethodnog Ivan Amić radio SD Solution produkcija. I Rikošet je, na primjer, bio moja ideja spota, a za ovu pesmu je bila njegova. I njegov je bio scenario. Naravno da smo tu dodavali neke sad sitnice, detalje, ali kad smo svi zajedno onako spojili naše ideje, to je ispalo baš super. Tako da baš sam zadovoljna. Bilo je dosta nekih delova koje, nažalost, nismo mogli da stavimo spot jer traje 4 minuta, a imali smo materijala, ne znam, 5 sati. Mogli ste i duže. Mogli smo i duže, da. Ali dobro, sviđa mi se što se u poslednje vreme sve više produžavaju pesme. Da. Ranije jedno vreme sve je bilo 2,5, plafon 3 minuta. 3 minuta, da. A sad, boga mi, evo ti si oko 4 minuta. Da. Ibro beše 4,50 nešto. 4,57, da. Skoro 5 minuta, tako da ide.
ide filmskoj priči. Meni je drago da spot ima priču, znači da prosto spot bude povezan sa pesmom. Ali opet, i to ti nekako stavlja zadatak za narednu, da i naredni bude još bolji, pa još bolji. Pa normalno. I onda više ne znam. Dobro, samo sebi da zadaješ te zadatke. Pa jes, istina. Uvek može. Bolje od tebe se to očekuje, a ti to i možeš. Nadam se. Pogotovo što se ne baviš samo pevanjem, imaš i drugi posao za koji svi znamo i to je negde, da kažem, estetika, ako mogu tako da nazovem sve to. I imaš vrlo smisla i za te spotove, pa zašto i ne očekivati neki film od tebe danas sutra? Mi smo se šalili skoro kako smo krenuli, jer na kraju ćemo da uradimo film. Tako da ko zna, jasno zašto da ne. Vola bih i tu da se oprava. Da bude baš onako isto lepa cijela priča od početka do kraja, a mi da uživamo. Hoćemo da poslušamo sad pesmu pa da nastavimo. Hoćemo. Može, jel smijemo? Tražimo dozvolu tebe. Naravno. Dajte mi noća da se odmah ja u nju pišem I karmin crveni da naoružam se pre nego što u sebi te ubijem I da se krstim tebi mogu do veka Kad si ništa od nekada takvog čoveka Još me juriš, ne znam šta te opet spopalo Bila ljubav, puklo propalo A tebi je i danas dan Petiš da shvatiš kad se setiš ja te znam Na vrata lupaš kao lutak udaraš Misliš li da si dobro došao Ma gde si ti to pošao Završili smo, e pa nismo Razbi se muški i tek onda kvit smo Do sutra da me kuneš meni isto Nisi mi više dobro došao Ma gde si ti to pošao, završili smo Protiv uroka, dajte mi noćas čašu da se ja uz nju zakunem Da je razbijem, jer ko borom si zbog koga bih da se napijem I da se krstim tebi mogu do veka Kad si ništa od nekada takvog čoveka Još me juriš, ne znam šta te opet spopalo Bila ljubav, puklo propalo A tebi je i danas dan Petiš da zratiš kad se setiš ja te znam Na vrata lupaš kao lutak udaraš Misliš li da si dobro došao, ma gde si ti to pošao? Završili smo, e pa nismo, razbi se muški i tek onda kvit smo. Do sutra da me kuneš meni isto, nisi mi više dobro došao, ma gde si ti to pošao? Završili smo. Misliš li da si dobro došao, ma gde si ti to pošao? Završili smo, e pa nismo, razbi se muški i tek onda kvit smo. Do sutra da me kuneš meni isto, nisi mi više dobro došao, ma gde si ti to pošao? Završili smo.
i gde si pošao nisi više dobrodošao, mada je ona i tekako dobrodošla ovde kod nas. To su ti stihovi koje ljude bude noću. Ma ne bude, nego sanjaju. Ja nisam mogla da se probudim, želela sam, kaže šta više upevam, ne mogu u glavama. Ali mi smo sad čuli da nisi samo ti sanjala i Dejana imala i to kakve košmare zbog ove numere. Ozbiljne, da. Sanjala sam 2-3 dana pre nego što mi je izašla pesma da imam 1000 pregleda ukupno na klipu i da imam 100.000 dislajkova i da je svaki komentar katastrofa. Opet, nije da se nešto opterećujem komentarima, ali negde sud ljudi ti je bitan. Posebno kad radiš nešto ovako i kad uložim, ja sam uložila stvarno svu svoju snagu, sva svoja sredstva, vrijeme, sve sam uložila u ovo i onda nekako plašiš se. Znaš da to neko, da neko prosto ne pljune po tome. I verovatno sam se istraumirala zato što volila bih da se ljudima dopadne. I naravno to se na kraju nije desilo, mislim, hvala Bogu. Čak imamo jako malo dislajkova. Neki snovi ne ostvaraju. Uvijek će se naći taj neki. Bilo bi glupo kad bi se svima dopadalo, ali dopade se većini, stvarno. I to me ponekad i brine, ali dobro. 99% ovih komentara su pozitivni. Ne treba te brine, to je sad ono kako zračiš, tako privlačiš i stvarno, ja čitam komentare ispod svih spotova i pesama, ali toliko lepih komentara ima na kontu tebe, kao ličnosti, kao pevačice, stvarno si srećna žena. To su moje žene, to su moje žene komentare. A to su tvoje žene, sad kad si rekla tvoje žene, taj tvoj san, pretpostavljam da kod tebe i tekako ima smisla s obzirom na to da se ti ozbiljno baviš internetom, YouTube-om i uopšte tom vrstom uticaja na ljude i više nego bilo ko si upoznata koliko ima hejtera, koliko ima ljudi koji jedva čekaju da dislajkuju i koji onako a priori sve mrze i još nisu ni čuli ni videli, ali već mrze. Ima istine. Pa susrećem se sa tim na moju veliku sreću ne toliko često i stvarno kod mene nekako se okupila jedna grupa ljudi koji su stvarno super pozitivni i podržavaju, čak i ako im se nešto i ne dopadne, nekako nađu način da ti to kažu na lep način. Više kao, stvarno kao konstruktivnu kritiku, a ne kao neki hejt ili neku mržnju upućenu meni. Bilo je svega, stvarno. Par puta sam se iznenadila na neke komentare koje žene odvoje ozbiljno vrijeme da ti napišu disertaciju svega što ne vole kod tebe. Ali opet, lagala bih kad bih rekla da me ne povredi nekad i da me ne zaboli, ali više sam u fazonu kako neko može ovako da te ne voli, da ne kažem mrzi, to je baš teška reč, ali toliko da te ne podnosi da on napiše ovoliki komentar o tome kako, zašto on tebe ne voli, zašto on tebe mrzi i ostalo. Ali prođe to, mislim. Ja nekad najrađe takve komentare i obrišem zato što svaki put kad ga vidim, krene da mi radi nešto u želucu. I ne mogu zbog sebe. Nemam problem sa tim da ljudi vide da, naravno, da ne mogu svi da me vole i ne treba. Ali neke komentare koji su baš onako jezivi, ipak rešim da obrišem jer neću ni da se upuštam u raspravu. A drugo, ove devojke koje mene prate umeju onako da me brane. Prilično. Imaš armiju svoju. Da, da. Pa ono, verovatno vide neku drugu stranu stvari i onda krenu da se svađaju u komentarima i onda ja to odmah automatski prekidam. Neću to u svojim komentarima. Hoću da bude samo pozitivno. Ali vidiš, to je meni neobično, s obzirom na to da mnogo instagramera i youtubera vole kada se povede rasprava ispod njihovog nekog posta, s obzirom na to... Pravim rič. Ne, nikad nisam pucala na brojke, na ričeve. Meni to stvarno nije bitno. I bitnije mi je da taj neko ko dođe, da kažem uslovno rečeno, u moju kuću, jer taj YouTube kanal i moj Instagram jeste moja kuća i svi su dobrodošli kogod je pozitivan i kogod ima neku normalnu konverzaciju. Sve što je negativno, prosto neću ni da zamaram ljudi, jer ja znam koliko se ja iznerviram kada ispod klipova svojih koleginica, konkretno youtuberke, vidim tako neke negativne komentare i onda vidim tu čitavu raspravku i prepirku i unesem i nemir neki. Stvarno me to onako i živcira i ja bih sama 1000 puta ušla i otkucala da kažem kako možeš tako nešto da napišeš. Međutim, stvarno gubiti vreme na takve stvari. Pa ne, onda se upuštaš u neku kolu iz kog je teško izaći. A nekad i mi smo ljudi, pa hoćemo i mi da odgovorimo, pa da mi objasnimo nekome zašto mi mislimo da greši. Ali to je samo razvijeno kolo. Ali to je, ja mislim, samo rasprava bez kraja, pogotovo što, znaš kako kažu, gde nema logike, ti ne možeš logično da se raspravljaš sa osobom, da mu izneseš neke činjenice, to onda posle ode u ludilo. A i opet negde, znaš kako, mislim da ljudi koji prosto su ispunjeni srećni u svojim životima nemaju ni potrebu ni vremena da gledaju nekoga koji ih nervira. Ali mene je zanimljivo što mi je skoro stigla poruka od jedne devojke koja mi je napisala
na Instagram je stiglo. Iskreno ti kažem, nisam mogla da te podnesem do skoro. I uopšte nisam volila ni to što radiš, ali onda sam ušla u 2-3 tvoja klipa, pogledala sam ih i sad mogu ti kažem da sam tvoj najveći fan, bukvalno da si toliko divna i ne znam kao zašto sam dozvolila sebi da imam tolike predrasude prema tebi, vjerojatno zbog posla kojim se baviš. Pa upravo ljudi su onako površno upućeni, ne zađu dublje u tu situaciju i posao kojim se baviš i onda na osnovu toga daje neke komentare. A isto kao futbaleri, kad uvijek poređujem sa njima, gde je ovo šutno, što nije šutno ovako, pa izađi ti na teren. Pa izađi pa probaj da pretrčiš pola terena, a kamo i ceo. To što ti radiš, da vidim kako ćeš ti to da uradiš. Pa dobro, znaš kako, dosta žene umeju da kažu, eto vi ste se javno, odlučila ste javno da se pokazujete i mi svi imamo pravo da iznesemo svoje mišljenje. Da, imaš pravo da iznesemo svoje mišljenje, ali nekad je okej da to mišljenje zadržiš malo za sebe, jer možda ćeš nekom uništiti dan, ako ti je to cilj, onda bravo. Ali imamo i mi emocije. Mislim, to što sam rešila da se pojavljujem javno, to ne daje nikome za pravo da me vređa. Naravno. Uvijek treba razmisliti šta je cilj neke komunikacije, da li da nekoga samo uznemiriš i pljuneš ili... Većinom je to. Ili da isprezeš neke svoje frustracije. Ili svoje frustracije, baš tako. E sad, mnogo se priča o tome, pogotovo u posljednje vreme, posle one čuvene najezde na baku praseta koja je bila po tržnim centrima, koliko youtuberi zarađuju, kako se to uopšte naplaćuje. Mnogim ljudima je apsolutno nejasno kako se od toga živi, kako se to naplaćuje, pa bih voljela da ti malo objasniš kako to funkcioniše, makar u Srbiji. Pa kod nas, naravno, u odnosu na zapad i odnosno na ostatak sveta, kod nas je to još uvek prilično... Maglovito. Tako je. Još uvek prilično ljudi neće da priznaju da je influencer danas jedno skroz legitimno zanimanje i vrlo vole i da kažem da bacuju neki hejt kao šta si ti kao influencer, blogerka, šta ti zapravo radiš. Danas je živimo u vremenu interneta gde svi mi na neki način utičemo na nekoga. I neka devojka koja ima 200 pratilaca može da utiče na neke svoje prijatelje time što će pokazati, ne znam, da je kupila ovaj sto i nekome će se taj sto dopasti i kupit će, naravno, kada imaš mnogo veći broj ljudi, na mnogo veći broj ljudi utičeš. Ali jedan od načina zarade, konkretno na YouTube-u, jesu pregledi, odnosno klikovi na reklame na klipovima, ali to je zaista kod nas mizerno. Kod nas je taj CPM toliko smešan da, recimo, u Americi ono što neko zaradi na 200.000 pregleda, kod nas može tek na, ne znam, 2-3 miliona. I to je neki, da kažem, manji način zarade. Međutim, naravno, kao što baka prase ima mnogo pratilaca i ludački veliki broj pregleda, ja mislim da on može solidno da zarade preko tih pregleda. A drugi i najviši vid zarade su sponzorstva od strane brendova. E sad, da li su to sponzorstva od strane nekih brendova šminke, kozmetike, danas svi hoće da se reklamiraju. Mislim, mene dnevno zovu da reklamiram sve i svašta, što naravno ipak neću, zato što ne mogu da danas pokazujem na svom kanalu Karmina, sutra da pokazujem, ne znam, plastičnu jabuku. Mislim, prosto ne ide. Da ćemo ti neko neseš. Može, ali tu reklamu ne naplaćam. Šalim se. Ali i dosta ljudi nekako imaju i predrasude prema tome što mi naplaćamo ta neka sponzorstva. Ja nikada nisam odebrala sponzorstvo od brenda u koji ne verujem i za proizvod koji mi se ne dopadne. Ali ljudi nekako imaju taj neki trip da misle da mi njih lažemo, da pričamo nešto lepo zato što smo plaćeni. Zbog toga sam te i pitala, jer ljudi prosto nisu svesni da to radi, da to njima završava posao. I oni koji treba da plate, a i oni koji to gledaju, koji klikću. Normalno. Meni konkretno, ja sam mnogo saradnje odbila baš iz tog razloga. Neki proizvod mi se ne dopadne, ovo mi prosto se ne uklapa u neki moj vibe kanala, Instagrama i tako dalje, ali postoje brendovi sa kojima radim od prvog dana i sa kojima ću raditi uvek i uvek ću imati reči hvala za njih, zašto su to brendovi koje stvarno koristim lično i mnogo pre nego što sam počela da se bavim YouTube-om. Tako da nema apsolutno ničega lošeg uzeti novac za nešto u što si uložio mnogo, mnogo više. Ja 1000 puta kažem, ja kada bih imala sponzorisan video svaki dan i sponzorisan post na Instagramu, verovatno ne bih isplatila sve što sam uložila u svoj kanal, u taj Instagram, u opremu i prosto moje vreme koje u toku dana potrošim da bih editovala taj video, da bih ga snimila, da bi to izašlo na YouTube. Meni za jedan video koji traje 20 minuta treba sigurno
11-12 sati da ga sredim, da ga izbacim i da to sve bude onako na tacni njima sa sve linkovima i ostalim odgovorima pitanja. A mora da bude jer je publika sve zahtevnija. Traže da to sve bude vrhunska i produkcija i da to sve super izgleda i da se tu stvarno nešto ponudi. A to ne možeš ti za 15 minuta. Ne možeš ne za 15 minuta i ne možeš ako... Ja, na primjer, prvih dve godine na svom kanalu, ja pre nego što odem da snimim klip, ja odem u Lili, u DM, nebitno, u neku drugeriju ili u parfumeriju, nakupujem šminke, nakupujem kozmetike, isprobavam to da bih imala što da im pokažem. Da. I to je ono, svaki dan. Iznova i iznova. Radiš profesionalno i odgovorno svoj posao i to je lepo. Mi smo prelistali sve teme. Tako je. Što se tiče tebe za danas, očekujemo te uskoro da dođeš ponovo u Grand Magazin sa novom pesmom. Da, koja će uskoro. Da, koja će uskoro da izađe. Hvala ti puno, Dejana, divna ste. Hvala vama, divna ste i vidimo se, ja se nadam, ubrzo, uskoro. Vidimo se ubrzo. Nećemo te sad pustiti tako lako, da te nema više godinu. Ja obećam da voziću češće. E, držimo te za reč, a mi slušamo Rikošet. Sad napolje